Nastavljamo emisiju Beograd dobro jutro zanimljivom pričom koja je namenjena pre svega studentima. Imali smo jedan tekst da sve više stranih studenata dolazi u naš grad. Čini mi se da je situacija i u drugom smeru slična, ali ne baš tako tim intenzitetom. Naša gošća Ana Boroš koja nam najavljuje Međunarodnu studentsku nedelju u Beogradu koja svečano počinje u ponedeljak. Dobro jutro. Dobrodošla Ana u goste. Tema, odnosno glavna tema studentske nedelje je da li tolerišemo netoleranciju. Evo da krenemo od toga. Zbog čega baš ta tema? Šta vas je navelo? Pa eto, prosto, dakle, sam cilj festivala generalno jeste, a pogotovo u ovogodišnjeg, dakle, koji nosi tu temu da li tolerišemo netoleranciju, jeste da to neko razumevanje između mladih ljudi, ljudi generalno, podignemo na jedan viši globalni nivo. Dakle, želimo mladima da pokažemo da prosto tolerancija ne proizilazi samo iz nekih pukih stavova, već iz konkretne akcije. I eto, prosto mislimo da okupljanje mladih ljudi na jednom mestu zapravo i jeste ovaj festival jedan vid tolerancije, s obzirom da, eto, podstičemo njihov dijalog na različite teme, tako da, eto, u tom smislu malo više reći o toleranciji. Vi ćete ugostiti preko 200 studenta iz Evrope. Dakle, da, jeste. Dakle, studentska organizacija Svetski omladinski talas ove godine po četvrti put održava ovaj festival. Dakle, evo, od jutros preko 200 studenta iz cele Evrope stiže u naš grad. E sad, interesantno je da je učešće na festivalu, prosto uslov je zapravo bio samo da studiraju na evropskim univerzitetima, a oni zapravo dolaze iz celog sveta. Tako da, eto, preko 40 zemalja učesnica imaćemo priliku da vidimo u našem gradu. Slušala sam vas dok ste prelistavali novine, eto, još jedna manifestacija koja to dovodi veliki broj ovog puta studenata u naš grad. Izvini, ajde ti. Pa kako je osmišljen sam program? Dakle, kako će se raditi sa studentima? Eto, dakle, neki kroz 10 radionica tematski određenih će oni obrađivati tu temu festivala da li tolerišemo netoleranciju. Je sad interesantno da festival nije određen samo o jednoj oblasti. Dakle, svi će moći nešto da pronađu za sebe. Dakle, iz oblasti filma, kulture uopšte, medija, aktivizma mladih, održivog razvoja, ljudskih prava i tako dalje. Moderatori iz cele Evrope i Srbije će, dakle, rukovoditi tim radionicama. I eto, to je još jedan od ciljeva festivala, dakle, da se u tom nevladinom sektoru mladi umreže, što dalje otvara mogućnosti za neke nove saradnje i projekte uopšte među time. Sad, što se tiče tog edukativnog programa, osim tih 10 radionica, tu su još i otvoreno predavanje i panel diskusija. Ovim putem pozivamo sve mlade i naravno druge naše sugrađane da nam se pridruže na otvorenom predavanju koje će se održati 13. jula na Pravnom fakultetu. Predavanje će držati istaknuti profesor i behaviorista iz Engleske Derek Small, koji inače širom Evrope poznat po svojim onako vrlo interesantnim interaktivnim predavanjima, dakle od 16.30 časova na Pravnom fakultetu. I panel diskusije, ona je zakazana za petak u Narodnoj banci Srbije i tu će neki od predstavnika aktualnog društvenog života iz naše zemlje, dakle, da zajedno sa našim učesnicima analiziraju i ovogodišnju temu festivala. E sad, pored tog edukativnog programa... To sam htjela da pitam. Pretpostavljam da pored ovoga se pripremili nešto interesantno što bi ih privuklo da se ponovo vrate. Naravno, da. Interesantno je da mnogi od njih se po drugi ili treći put već vraćaju u Beograd, a posebno i na ovaj festival. U utorak, 13. jula, dakle, posle otvorenog predavanja je organizovano nacionalno veče u Skadarlije. Ja mislim, jedan od najboljih načina da prosto osete ovaj duh našeg naroda i uopšte grada. A svakako jedan od najinteresantnijih događaja biće sajam država na Kalemegdanu u sredu, dakle od 18 časova. Dakle, to je neka manifestacija koja je interesantna samo po sebi zato što nemamo priliku često da vidimo tako nešto u našem gradu i u našoj zemlji. Dakle, preko 40 zemalja će predstaviti svoju kulturu i neke tradicionalne vrednosti. Eto, putem narodnih nošnji, muzike, hrane, pića. Divno, i to je otvoreno za sve. Otvoreno za sve i eto, mi se samo nadamo da će nas dobro vreme poslužiti. Posle toga nastavu zabavljamo sa velikim besplatnim MTV koncertom. Dakle, MTV je naš medijski pokrovitelj. Nastupat će Negativ, Sar, Skanda Kođe Nebojša, Hypnotized, Kandžija iz Osijeka i Iskazi svedoci. Ponovo muzika posle Exita u Beogradu. Predviđena su i sportska dešavanja. Sportska dešavanja, da, to je tradicionalno sportski dan na Adi Ciganli. Eto, i o tome Željka sad malo pregovorila. Dakle, eto,
da se malo i relaksiraju i opuste i zabave. Rekla si da se, ovo je četvrti put čini se da se organizuje festival i rekla si da se vraćaju ljudi koji su već bili. Vraćaju se. Šta je ono što ih najviše prijavlja? Evo, samo recimo neke njihove lične utiske. Pa eto, ja prosto moram prvo da pohvalim samu organizaciju festivala. Dakle, mislim da je to nešto, mislim, vrlo je simptomatično da vidimo iste ljude na istom festivalu i da onako željno iščekuju sva ova dešavanja. Verujem da, eto, ja prosto to mislim generalno za ljudi iz ovog grada, da smo mi što se tiče organizacije, mislim, uvek sve vrlo držimo na visokom nivou, tako da, eto, verujem da i to. I uopšte sam Beograd, eto, da ih verovatno privlači da se negde vrate. Juče sam bila na Kalemegdanu i videla sam neka su takmičenja Crvenog krsta Srbije u davanju prve pomoći. Ima puno zaista mladih koji su došli iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije. Znači, bilo je prelepo. Tako će biti i kada budete organizovali. Naravno se i verujemo sam. Još i bolje, pored ovog koncerta. Biće fenomenalno. Pozivamo naravno i vas da nam se pridružite. Hoćemo. Znači, idemo na kaviš. Da upoznamo druge kulture. Rekli smo puno studenta iz inostranstva. Šta imamo u drugom pravcu? Jel idu studenti iz Beograda? Ima razmene studenta? Idemo. Koliko putuju? Da, evo sad ću vam kažem. Zapravo ovaj festival je i organizovan zahvaljujući takvim festivalima koje se održavaju u Evropi. Tako su naši studenti i postdiplomci došli uopšte na ideju da nešto slično naprave u našem gradu. Tako da, evo, u samoj organizaciji, odnosno pred nekih u poslednjih mesec, dva dana, neki od naših članova organizacijonog tima su čak išli, pa eto su prosto skupljali neka iskustva i eto neke stvari koje možemo da iskoristimo i da naš festival bude što bolji. Studentska nedelja, dakle u ponedeljak svečano otvaranje. Jeste, svečano otvaranje u Skupštini grada, dakle za sve prijatelje i uopšte same učesnike i naravno za sve predstavnike medije. Ja samo moram da istaknem kada govorim o prijateljima, veliku podršku grada Beograda, dakle Sekretarijat za omladinu i sport, Sekretarijat za privredu, Kancelarija za mlade, Agencija za saradnju sa nevladinim organizacijama i Evropsku harmonizaciju, Opština Palilula i Švajcarska agencija za saradnju. Dobro, mi smo tu da sve to i ispratimo i kamerom i gostovanjima i podržavamo naravno dolazak mladih u naš grad. Nadam se da ćete se svi zajedno lepo provesti. Hvala, hoćemo. I da ćete vi posetiti sve te zemlje čiji predstavnici budu došli u Beograd. Hvala puno. Hvala. Sad ćemo malo da odmaramo uz reklame. Tri dana pa nastavljamo.